Katada radi Allahom, Katada ibn Udjame Sedusi, kaže svako dijete koje biva rođeno, pocne ga šetan u njegov bok, a kaže kada je riječ o Isau i njegovoj majici, kaže tu je bila pregrada, bio nekakav hijab, bio nekakav zastor, kaže pa kad god bocnu zastor, no tak nije. Kako god, bilo da pokuša šeitan, pa ne može da je pokušao, pa nije mogao, ili da nikako nije pokušao, rezultat je jedan. A to je da nema tog uznemiravanja. Jer šeitan tim uznemiravanjem objavljuje ti rat. Znači, dok si, nije te još tamo ona babica umotala, nije te ni pripremila za kupanje, već ga je bocnuo. Znači, tu već odmah. Na stolu ga čeka. I dok je duša u njemu. Tek kad duša iziđe i on se okrene i ode.